Pozdrav svima dragi prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam s evo još jednim videom kojeg želim podeliti s vama. Nadam se da ste dobro i da vam je dobro tamo gde ste. Na samom početku Sveta Božja reč, Sveto pismo u prevodu Đure Daničića, Vuka Stefanovića Karadžića, Stari Novi Zavet, možete dobiti besplatno ako pošaljete vašu adresu i broj telefona na docu sangelos@yahoo.com, što ću staviti i u baneru ispod ovog videa, tako da možete da imate svoj primjerak Biblije da čitate. Zašto bi bilo to toliko bitno? O tome sam već više puta kazao. Zato što na taj način možemo da dođemo u kontakt sa večnim Bogom, sa njegovim mislima, sa porukom koju on ima za ljudski rod, za ove dane, za ovo vreme, pred drugi slavni Hristov dolazak. Tako da čitanjem Božje reči možete dobiti odgovore na mnoga pitanja o vašem poreklu, o vašoj istoriji, istoriji sveta i o tome kako će se ovaj cirkus u kojem mi danas živimo, bar da je cirkus, nego haos u kojem mi danas živimo, kako će se on završiti. Svakako da je ovo vreme vrlo specifično vreme, proročko vreme, eschatološko vreme u kojemu imamo pregršt znakova, pregršt znamenja koja su prorečene u Bibliji i koja se ispunjavaju direktno pred našim očima. I to je nešto zaista ovako frapantno i šokantno u ovom vremenu, što veliki broj tekstova, biblijskih tekstova iz Starog Zaveta, iz Novog Zaveta, koji se bave proroštvom, istorijom naroda, istorijom spasenja, upravo sada u ovom vremenu nalaze svoje direktno ispunjenje. Mnogi će reći, nije dobro odmah uskakati u istoriju, naravno da nije dobro odmah uskakati u istoriju, ali mi vidimo da istorija direktno uskače u proroštvo, kako stvari stoje, i prosto naprosto vladari, upravitelji, knezovi, gospodari ovoga sveta, oni koji gospodare svime, oni ispunjavaju te riječi, a da toga nisu ni svesni, jednostavno ponašaju se, žive i rade upravo tako i donose takve zakone i takve odluke koje vode ka potpunom ispunjenju Božje reči. Na ovom prostoru gde mi živimo, tu se sastaje krizni štab. U Hrvatskoj vidimo da je već pritisnuto poprilično što se tiče toga kako se može ući u bolnice, kako se može ući u neke javne ustanove. To će verovatno i kod nas biti isto slična situacija. U Francuskoj oni su stavili oko 300.000 zdravstvenih radnika na stand-by-u, daju im platu, ali oni ne rade. Međutim, valjda od 13. ovog meseca bi trebalo da ih potpuno, kako da kažem, isključe s posla, to je da im daju otkaz, 300.000 ljudi. O tome ćute, imaju još neke te namere koje žele da urade, ali svakako čekaju i ne smiju da kažu, jer znaju da će na ulicama biti haos, da će biti naroda na ulicama i da će opet biti demonstracije i demonstracije. Mada interesantno je, toliko demonstracija u Sloveniji, uspeli su da slome, da ta namera da oni to pokrenu, da se ne može kupovati gorivo i ostalo, pa su stali, nije moglo. Slično će biti u Francuskoj, oni će to pokušati, ali verovatno ni tamo to neće uspeti, jer je francuski narod sličan srpskom narodu, ne trpi čizmu i tiraniju. I to oni dobro znaju, ali oni malo po malo zauzmu polje pa stanu, zauzmu polje pa stanu, zauzmu polje pa stanu. I zapravo sve ovo je pozadina, cela ova priča o velikoj pandemiji je pozadina ili izgovor za uspostavljanje nečega što se zove novi svetski poredak, koji se sada uspostavlja u svetu. I to je ono što mi vidimo da se dešava i pred našim očima direktno. I upravo to je zapravo poslednja faza u proročkom smislu onoga što će se desiti pre nego što Hristos ponovo dođe. Naravno, unutar toga ćemo imati jedinstvenu svetsku religiju i imat ćemo dan koji će se uspostaviti za tu jedinstvenu svetsku religiju. Taj dan ne bi trebalo da ima toliko religiozno značenje koliko će imati opšte značenje za opšte ljudski rod, da bi bio prihvatljiv za muslimane i za budiste, za hrišćani i za jevreje, a to će biti nedelja koja se želi uspostaviti u celome svetu. I to je nešto što sledi, vrlo verovatno, vidjet ćemo ove jeseni,
Da li će se uspeti u tome da se dogovore, to je sada veliko pitanje, ali ako Gospod dozvoli, oni će svakako uspeti da se dogovore oko uspostavljanja nedelje, uspostavljanja dana koji treba da pomogne da se klimatske promene i ekologija oporavi i da se biosvet, biosfera i celokupna prirodna tvorevina Božja oko nas oporavi. Zapravo to ovako izgleda prilično dobro, ali pitanje je da li će samo biti to ili će biti nametane sankcije po nekim drugim pitanjima, pogotovo kada je reč o šabatu, jer to što se želi da bude dan službe Bogu, dan porodice, dan ekologije, dan već ne znam kako će oni sve to krstiti, kako će sve to nazvati. U svakom slučaju, to je ono što sledi i to je nekako poslednja faza u tom procesu, jer neće se ići sa tim najpre, nego se ide sa političkim i ovim drugim sistemima koji moraju biti izmenjeni. Ne toliko da bude prepoznatljivo izmenjeno, ali toliko da bude prihvatljivo izmenjeno. I naravno u tom sistemu prihvatljive izmene ili nove normalnosti, kako su oni nazvali, stanovništvo sveta se mora privići na drugačije propise i pravila života koje se uspostavljaju u kontekstu cele ove priče. A cela ova priča o velikoj pandemiji je zapravo priča koja je lansirana u svet i nije samo priča, da je priča bilo bi super, nego je tu uključeno mnogo života je položeno za to. U temelje te nove strukture, mnogo ljudi je stradalo, koristit će se tu različitim metodama, mnogo ljudi je stradalo da bi se tako nešto uspostavilo i naravno ono što je dominantno prisutno, to je strah i panika koja se neprekidno seje među stanovnicima sveta, da bi oni pristali na ono što se nudi kao rešenje, kao izlaz, jer to je prosta stvar. Oni prvo naprave softver, pa naprave virus koji uništava taj softver, onda naprave antivirus koji rešava problem i to je ono što vidimo ovde. Naprave problem, onda ponude soluciju, ponude rešenje i to rešenje je uvek na štetu naroda. Znači, od samog starta to tako ide. Imamo problem, stvaramo, onda nudimo rešenje i rešenje je na štetu naroda. I to je ono što vidimo da se sada dešava. Rešenje se nudi na štetu naroda i Biblija govori o tome da će doći trenutak kada će rešenja koje će se ponuditi u tom globalnom poretku biti takva koja će biti veoma, veoma na štetu naroda. I zato je važno da narod Boži koji živi u ovom vremenu, mi ne možemo promeniti ništa od svega ovoga što se dešava. Mi nemamo nikakve mogućnosti da bilo šta tu uradimo. Ali ono što možemo uraditi, to je možemo doći Gospodu i možemo dozvoliti Bogu i Duhu Svetome koga je On poslao na ovaj svet, drugoga utešitelja da promeni naš život i naša srca i naravno da nas pripravi za ono što dolazi, a to je novi večni život, novi Jerusalim, svet u kome više neće biti smrti, bolesti, žalosti, tuge i vike, svet u kome više neće biti ljudi, pokvarenih ljudi koji upravljaju ovim svetom, ljudi koji su zli, ljudi koji imaju mnogo krvi na svojim rukama, ljudi koji imaju mnogo duša na svojim dušama jer su mnoge ljude pobili, njih više neće biti ubica, vračara, idolopoklonika, strašljivih, bezobraznih, drskih, hulnika, silnika, moćnika, njih više neće biti, jednostavno će ih nestati sa lica zemlje. To je ono što Božja reč kaže, da će se to desiti. I to svakako dolazi zato što obećanje o Hristovom drugom dolasku je najvažnije obećanje koje je dato učenicima pre nego što je Hristos otišao s ove zemlje. On kaže da će on ponovo doći. Učenici ga pitaju kakav je znak tvoga dolaska i svršetka veka. On kaže čućete ratove i glasove o ratovima i gledajte da se ne uplašite jer sve to treba da bude i bit će glad i pomor i zemlje će se tresti po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima i onda će doći posletak i ustaće narod na narod i carstvo na carstvo i onda on kaže Hristos da je to sve početak porođajnih bolova ili bolova, samo stoji, u originalu stoji porođajnih bolova. Zašto Hristos koristi taj termin porođajnih bolova? Zato što
U Isaiji, u Jezekilju imamo poglavlja koje opisuju porođenje volove kroz koje će proći Božji narod, to je vreme muke Jakovljeve, ili to je jedno posebno vreme kada se Jakov borio pre nego što je prešao potok, ja mislim da je bio Kedron ili kako se zove, kada se vraćao kod svoga oca Isaka, u stvari, da, kada se vraćao kod svoga oca Isaka i on se borio sa anđelom i rvao se i ono što je za njega bilo bitno, to je da dobije oproštenje od Gospoda i da dobije blagoslov od Gospoda. Ista situacija je sa Božim svetim narodom koji čeka drugi Hristov dolazak, bit će haos, preti opasnost od neprijatelja Božjih i neprijatelja Božjega naroda da budu uništeni, ali glavno pitanje sa kojim će se suočiti verujući ljudi jeste da li sam se pokajao za svaki grijeh, da li sam predao svoje srce Bogu, da li sam spreman za susret sa Hristom. To će biti glavna dilema i briga u umovima onih koji će čekati Gospoda u to vreme, to je vreme muke Jakovljeve. Jakov je prošao upravo tu muku. S druge pak strane, drugi tekst u Isaiji kaže da će ljudi ovoga sveta da se drže za svoje stomake, da će izgledati kao porodilja koja treba da se porodi, da će u svih lica biti prebledale i da će biti u velikom strahu. Zašto? Zato što će se sile nebeske pokrenuti, zato što će se toliko toga dešavati, toliko toga urušavati da će ovaj svet biti svakako u kompletnom, totalnom haosu. Zato što je to vreme pred drugi slavni Hristov dolazak i u Jezekiju imamo još jedan tekst gde kaže mučiš smo se da rodimo, ili to Isaij kaže kao da rodismo vetar, kao da rodismo ništa, ne pomogo smo zemlji i narodima u sav pokušaj da se evanđelje ispropoveda svim narodima, kolenima, plemenima i jezicima, da se što je moguće veći broj ljudi spasi. Imamo taj paradoks da mnogo ljudi neće prihvatiti Hrista i kao da rodismo vetar, kao da rodismo ništa, ali ipak će, kada Bog bude sakupio svoj narod sa svih kontinenta u ljudske rane gde ljudi žive, ipak će mnoštvo biti prilično veliko u vreme drugog slavnog Hristovog dolaska. Tako da ovo što sada vidimo ići će još jedno vreme ovako, kako da kažem, civilno. Jeste da je haos, ali je civilni haos. Još uvijek ima nekakvih poslovi rade i do kraja će biti poslova i svega ostalog, ali manje više strukture vlasti, moći, političke i zakonodavne, izvršne, sudske i sve ostale strukture će funkcionisati. Međutim, dolazi trenutak kada Bog kaže svome narodu izađite iz Babilona, narode moj, da se ne pomešate u zla njezine i da vam ne naude gresi njezini, kada će te strukture biti ad acta, kada će strukture ovoga sveta, to je ono na fla, na fla, Babel, pade, pade Babilon, grad veliki. Kada govorimo o padu Babilona, govorimo o propasti svetskih struktura moći političke, religiozne, ekonomske, socijalne i sve druge poluge strukture vlasti koje će biti onako potpuno srušene, zato što će nadprirodno delovanje Božje napraviti apsolutni haos, govorimo o trubama i govorimo o sedam čaša gneva, kada će sve strukture ovoga sveta, ekonomija, ekologija, politika, religija, kada će se sve strukture raspasti. I naravno, oni koji će biti okrivljeni za to, bit će upravo oni koji su odlučili da nose pečat Božije, jer oni će uvek biti opozicija onima koji nose živ zveri i bit će u manjini, naravno. I onda će se vrlo verovatno u toj konstelaciji događaja, kako kaže tamo i kada otvori, kada sedmi anđeo zatrubi, nastala tišina na nebu oko pola sata i neznabošci se razgneviše i njihov gnev je ogroman, oni kreću sa svim svojim gnevom da unište one koji su na Božjoj strani. Međutim, tekst kaže dođe gnev tvoj, gnev Božji i dođe vreme mrtvima da se sudi, da se oni koji su prihvatili Gospoda Hrista da vaskrsnu i dođe vreme mrtvima da se sudi i da se da plata slugama tvojima, prorocima i da se pogube oni koji zemlju uništavaju. I upravo je to vreme koje sledi
da se pogube oni koji zemlju uništavaju, kada će se neznabošci progneviti i kada će sud Boži doći. I to je paralelni, jednovremeni događaj. Gnev neznabožaca koji kreću da unište sve one koji naravno ne žele biti na strani tog globalnog svjetskog poretka koji bi i globalne svjetske religije koje bi trebalo da umilostivi bogove ovoga sveta, da oni budu milosti ovome svetu, nego oni žele baš da služe samo jednom Bogu, živom Bogu, stvoritelju neba i zemlje. Međutim, u tom trenutku dolazi gnev tvoj, to su reči koje kaže prorok Danilo u 12. glavi, 1., 2., 3. stihu, u to će se vreme podignuti Mihajlo, veliki knez, Mikael, onaj koji je kao Bog, da brani tvoj narod i bit će žalosno vreme kako ga nije bilo od kako je ljudi na zemlji i u to će se vreme izbaviti svako ko se nađe zapisan u knjigu života i mnogi koji spavaju u prahu zemaljskom ustaće jedni na život večni, u Otkrivenju kaže jedni na sramotu večnu, a bit će vaskrsenja mrtvih onih koji su na Božoj strani. Ono što je interesantno, pre nego što Hristos dođe, kada Antihrist bude rovario ovim svetom i kada bude radio naopake stvari ovim svetom, bit će probuđeni iz grobova oni koji su proboli Hrista, kao što je Irod tu bio, kao što je Pilat, kao što je sva ta rimska legija vojnika koji su učestvovali u poniženje Hristovo, oni će biti podignuti iz grobova da vide slavni dolazak Hristov i ugledat će ga koji ga provodoše, kaže tekst u Otkrivenju, i oni koji su mu se rugali, i oni fariseji, i oni sadukeji. To će biti jedna malo poveća grupa koja će se pojaviti u istoj onoj odeći u kakvoj su bili dok je bilo to vreme Hristovo i bit će vrlo prepoznatljivi. I to je zapravo poslednji znak da Hristos dolazi. I to će se desiti u Jerusalimu, naravno, jer tamo se ceo taj događaj odigrao. To će biti poslednji znak da Hristos dolazi. Mi upravo živimo u vremenu kada se ispunjava mnoštvo znamenja koja se ispunjavaju i verovatno u to vreme će i kovčeg zaveta biti otkriven i ploče zakona će biti pokazane, jer dođe vreme mrtvima da se sudi, pa po čemu će se suditi? Po tih 10 reči koje je Gospod izgovorio na Sinaju, one su te po kojima će se suditi ovome svetu. Tako da svet ulazi u samu završnu fazu događaja istorije spasenja. Ključno je u ovom vremenu imati Hrista, imati Evanđelje Hristovo ne u Svetoj Božoj reči Biblije, nego u svom srcu, treba ga čitati, prihvatiti Hrista kao svog spasitelja, treba biti obučen u haljine Hristove pravde, treba imati Duha Svetoga da namažemo naše oči, da vidimo krasotu i lepotu Božju i trebamo da se obogatimo u Gospodu. Govoriš, bogat sam, obogatio sam se, ništa ne potrebuješ, a ne znaš da si nevoljan, siromašan, slep. Go, što znači treba da budemo, da uzmemo zlato koje nam je Gospod pripravio, a to je vera u našeg Gospoda Hrista koja radi kroz ljubav, ne kroz strah, nego kroz ljubav, kroz radost, kroz... Naravno, kad kažem radost, ne mislim na to da ćemo biti veseli u tom vremenu, nego mislim na radost spasenja koja je prisutna u srcu, uprkos svim poteškoćama sa kojima ćemo se suočiti. To je jedna svetost koja je prisutna u srcu, to je jedno stanje potpune promenjene ličnosti, oboženosti, ispunjenosti Duhom Svetim. To je stanje koje je nadprirodno Božje stanje u verujućima koji čekaju slavni drugi Hristov dolazak. Zato, dragi moji prijatelji, budimo hrabri. Ovo je vreme proroštva, vreme ispunjenja svih znaka zapisanih u reči Božoj. Ovo je vreme kada se svet priprema da se susretne s carem nad carevima i gospodarom nad gospodarima. I cijeli svet se deli na dva velika tabora, na one koji će biti suprotno njemu i na one koji će ga čekati sa najvećom radošću da ga sretnu. Zato bi bilo dobro da svi mi koji čitamo reč Božju, koji volimo Boga, da budemo na strani onih koji će čekati sa puno radosti i nestrpljenja da Gospod Hristos dođe, da ne budemo oni koji će biti nasuprot njemu i koji će ustati da ratuju protiv njega, da se skupe za harmagedonski sukob u kome naravno će izgubiti, nemaju teoretske šanse da pobede. Tebi Bože naš silni, sveti, pravedni,
Slava, sila, moći, čast na Tvojoj ljubavi, milosti i dobroti, na vojstvo Tvojih svetih anđela do ovoga časa. Slava neka Ti je što ulazimo u to apokaliptičko vreme pred Tvoj slavni dolazak. Ti nas blagoslovi da možemo da budemo Tvoji, da slušamo glas Tvoj, da slušamo riječ Tvoju, da pripadamo Tebi celim srcem, umom i bićem i pripravi nas za susret sa Tobom, a Tebi sva slava, sila, moći, čast neka je što ćeš nas voditi, čuvati, štititi u ovom vremenu. U Hristovo ime do veka večnog, sve vjekove vjekova. Amen. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.